Ovako, ovo je jedan park nedaleko od naše kuće, možda neki 5 minuta. Ovo ovde je, da kažemo, javni WC, ali ja sad ću da prođem kroz njega malo da vam snimim. Pa ću onda da sednem i da vam ispričam nešto malo o školi. Prelepo. Samo što je jesen. Zdravo svima. Da ugrabimo ovako još ovo lepo vreme dok je jesen u mom Sokaku. Uskoro kreće zima, evo ga, već se bliži kraj oktobra. I pošto je dosta vas pitalo vezano za škole, u ovom videu ću vam samo objasniti najosnovnije stvari vezano za upis, što je klasično, mislim da to uglavnom svuda može da se izgugla, ali neke stvari koje se eto onako dnevno dešavaju u školi, neki update-i, kako su neka vrsta plaćanja nečega, neki izleti. Da vam ispričam eto šta smo mi doživjeli, proživjeli, ništa strašno, mislim najnormalnije sve. Tako da počnemo. Što se tiče upisa u školu, naravno svi ovdje koji pređu preko bare moraju legalno da uđu, naravno imaju vize i na osnovu te vize se dete upisuje u školu. Naravno ne može da upišete dete u školu ako ste na vizit vizi, naravno, mislim, ali tako. Da li mama ili tata rade, na osnovu te vize se dete upisuje u školu. Jedino što mogu da napomenem jeste da kada ne možete baš da birate školu, znači samo na osnovu vašeg stanovanja. Znači tu da živite na toj adresi i ako ta ulica pripada toj školi, onda tamo dete ide. Znači ne može ono tipa radim možda na kraju drugog kraju grada i kao bilo bi mi lakše odvedem dete tamo u školu, završim s poslom i pokupim, tako da toga ovde nema. Škole su ovde i uvek samo prepodne, isključivo, znači nema ono druge smene kao kod nas na Balkanu. Tako da škole su ovde otprilike oko 6 sati, zavisnosti od škole, od opštine i sve, tako da nama, na primjer, ovde škola počinje, to je prvo zvono, deca su već sede u razredu, to je 9:20, baš kasno. I završavaju školu u 3:50. To je kada je posljednje zvono i deca izlaze napolje. Tako da deca ovde dolaze samo tih 10 minuta ranije, ne mogu da uđu ranije u školu, da sede u školi i tako dalje, zavisnosti od škole. Samo je taj jedan ulaz za, na primjer, nekoliko razreda. U Vancouveru kad smo bili, meni je to bilo interesantno, svaka učionica imala vrata za napolje i onda su deca čekala u redu ispred svake svoje učionice, svakih svojih vrata i onda kada zvoni, učiteljica otvara vrata i oni direktno ulaze u učionicu. To mi je baš bilo onako simpatično, što nisam videla nigde. Mislim da je videla to ni ovde u Manitobi, ali eto tako je, na primjer, bilo u Vancouveru, baš je bila super škola, to što se toga tiče. Što se tiče upisa, to sam rekla, znači da je potrebno tih i papiri, 2 papira gde potvrđujete tu adresu zato što tako određuju gde dete može da ide u školu. Ovde knjiga nema nikakvih domaćih zadataka, da kažemo tako. Imaju projekata, nekih radova, bilo čega u tom smislu. Tako da tek kad krene srednja škola, pošto imam jednog srednjoškolca, tek onda kreću onako baš dobro i aktivno kreću
domaći zadaci. Ovako, oni se baziraju na to kritičko mišljenje, da se sami razvijaju. Naprimjer, taj prvi, drugi razred, meni je to bilo baš onako interesantno, to sam viđala i na filmovima, pošto zaista volim da gledam filmove i serije i sve. I kad sam bila i mala, mislim, to mi je tako i engleski napredovao najviše, muzika i filmovi. I onda sam to videla tako te neke stvari na filmovima, da kada deca dođu u školu i onda imaju taj kao show and tell, kao pokaži i ispriči nešto o tome. I oni to rade, pa da kažemo, prvi, drugi razred, ja mislim kindergarten, prvi, drugi razred. I onda oni to, njih uče sa tim samopouzdanju. Oni naravno njima to tematski daju. Da li je to sad da pričaju o, ne znam, kućnom ljubimcu ili da pričaju, ne znam, o nekoj knjizi ili o najboljem prijatelju. Apsolutno je nebitno, ili nekom predmetu što oni vole i onda oni kao to pokažu, oni pričaju o tome i prosto grade to neko samopouzdanje. Preskočila sam samo jedan moment, jeste da škola se ne plaća, ali se plaća kao samo na početku školske godine. To smo doživjeli, ja kažem, i u Vancouveru i u Winnipegu. Na početku školske godine zavisi naravno od škole i svega. Zavisi koliko škola traži za taj kao osnovni pribor u školi i tu je uključeno i školski pribor, ne znam, flomasteri, bojice, papiri, sve ono tamo što im je potrebno. I uglavnom ostane tu i za izlete. Tako da oni tu idu i na te izlete. U Vancouveru nismo plaćali taj lunch program. To je za vreme ručka, da se čuvaju deca kada imaju ručak pola sata i pola sata su na polju. Kad smo bili van Winnipega, isto u toj školi nismo plaćali, ali onda ovde pak jesmo. Tih sat vremena učitelji nemaju plaćen odmor. To je isto važi za bilo gde da radite ovde. Nemate tu plaćenu pauzu. Zavisno koliko radite, neka pola pauze da vam je možda plaćeno, pola nije, ali oni kod njih ovde nije. Pretpostavljam da je svih sat vremena ili pola sata, ne znam. I onda oni angažuju ljude da čuvaju tu decu. Naravno, pošto ja to radim, moram da nisam krivično gonjena, da nemam nikako krivični rekord vezano za decu, abuse i to sve, tako da prosto je to ono što je njima potrebno i sat vremena mi čuvamo decu unutra i pola sata unutra i pola sata napolju. Dodala bi za napolje, pošto ovde zima duga i hladna, ovde se izlazi napolje do minus 25. Tako da deca ovde izlaze napolje i kad je minus 25, mora da se bude dobro obučeno. Moment gde ovde nema đačkih knjižica, na svaka 3 meseca, ja mislim da je na svaka 3 meseca, se nosi, to jest ili deca donesu ili to možete da skinete s tih aplikacija, pošto je uglavnom sve online. Mislim da je to sestra mi je rekla kao digitalni dnevnici, ali ovde je tako nešto slično. Uglavnom su te neke aplikacije gde roditelj može da pristupi, da vidi ili da komunicira sa učiteljom preko maila ili tako. To je individualno kako učitelj vidi da li je dete savladalo, na primjer, engleski ili čitanje ili matematiku i na čemu treba da se poradi. Kao što sam rekla da domaćih zadataka nema, oni ovde više forsiraju decu da se čita. Što više čitanja. Znači, ti počeci, prvi, drugi razred, da se to čita svaki dan. Oni inače jednom nedeljno, pošto imaju školsku biblioteku, oni jednom nedeljno idu u školsku biblioteku i menjaju svoje knjige. Znači, njima je preporučio da za nedelju dana pročitaju jednu knjigu na nivou njihovog uzrasta. Tako da to je ono što oni ovde baš forsiraju. Čak i nas roditelja da im čitamo pred spavanje, da rade nešto prosto to što se tiče toga, jer kada krenu više da čitaju, više će da im se razvija mašta i tako dalje. Ali u starijim razredima mi dobijemo, na primjer, papir i dajemo dozvolu ako mislimo da treba dete da čita neke knjige koje nisu za njihov uzrast, mi smatramo da to oni ne bi trebalo da čitaju. Ja to naravno uvek potpišem ne. I uvek nadzoram, uvek vidim šta su deca donela kući za čitanje. Ako se to meni lično ne dopada, ja uzimam knjigu, sklanjam i doviđenja. Ovde ima naravno
apsolutno je sve liberalno, ali mi smo ti koji moramo to da kontrolišemo. Tako da, to je neko moje mišljenje. Pogotovo kad su deca mlađa ili tako kad su taj neki 6. i 7. razred gde dobijamo ta pismena odobrenja koje trebaju da dobiju od nas. Ja sam naravno kao napravila ovde nešto čisto da nešto ne zaboravim. Ja sam već preskočila, sigurno sam nešto. Ocenjivanje, kao što sam to rekla, na svaka 3 meseca dobijamo kao te izveštaje, znači nema ocenjivanja, nego je ta tipa dobro, loše, srednje, i u principu je tako, ali kod njih nema da padnete razred ili ne znam, da ponavljate razred, to kod njih nema, oni se maksimalno trude da vi stignete, na primjer, nivo koji bi trebalo da bude dete tog razreda. Bile su to neka kao mešavina nekih razreda, tipa da je u jednom odeljenju bude i deca 2. razred i 3. razred, svi zajedno. Gde kao ova deca koje su 2. razred i 3. razred, taj 3. razred u stvari kao malo slabije zna, pa onda su oni kao tu negde, pa se sledeće godine opet raščlanjavaju i mislim, pošto svake godine se deca mešaju i menjaju svoje učitelji. To je ono što se meni, na primjer, u početku uopšte nije svidelo, ali ja mislim da taj njihov sistem ovde je prosto da budu ti individualci, što naravno mi nismo tako odgajani kao narod uopšte, tako da ja mislim da je to sve do nas roditelja da mi to povedemo računa o tome. Ja sam odrasla, znači celu moju osnovnu školu sam prošla sa tih 30 i nešto ljudi svih 8 godina i ne sa nekima se i dan danas čujem, jel tako, iako sam na drugoj strani sveta. Ali njih ovde prosto eto tako uče da se prilagođavaju, da se navikavaju, da ne zadržavaju neke, da kažemo, veze, prijateljstva, da imaju taj neki osjećaj. To je moje mišljenje. Tako sam ja to doživela. Tako da li je to sutra zbog njihovog posla, da bi oni mogli mnogo lakše da se pronađu, da promene ili ne znam ja šta. U principu taj moment je tu. Ali to je tako i to ne možemo da menjamo. Zdravstveni aspekti u školi, na primjer. Šta bih tu mogla da dodam? Baš sam juče dobila pošto meni dođu tako iz škole dece i samo mi uručuju mi papire konstantno. Nešto, obaveštenje za ovo ili ne znam, treba se potpiše da se da dozvola za ovo ili treba da idu na izlet da potpišem da dam dozvolu. Stalno je to tako. Juče sam dobila da je trenutno u školi vladaju vaške. Je li tako? Znači to mora svi da se obaveste da li je to jedno dete, a škola ima, ne znam, 400 učenika, znači moramo da znamo i da povedemo računa. Znači to oni zaista vode onako striktno računa, znači nema tu, čula sam od roditelja. A i to što se tiče roditelja, ja prosto ne poznajem roditelje. Nismo ono kao odrasli ovde pošto smo došli, pa sada kao živimo tu u kraju, pa da znamo ljude, pa da je to ono deca odrastu, pa poznaješ komšije, pa idu u školu. Znači toga pošto smo onako bupnuli samo ovde i dosta, da kažemo, nas je nekih 60% imigranata, ali tako, koji smo došli ovde da živimo i da radimo i da se školujemo. I onda oni taj ovde moment nemaju zato što vode računa veoma o privatnosti i da ne bi došlo do nekih konflikata. I sad deca idu u školu i desi se neki konflikt. Naprimjer, ne znam, dete je gurnulo drugo dete, ovo se povredilo, vama učitelj javlja ili mailom ili vas pozovu da vam kažu ili da je ako je vaše dete, ne znam, se izgrebalo, povredilo se ili nešto se desilo. Ne govore ni koje je to dete uradilo, niti vi znate koje je to dete uradilo ako vam vaše dete to ne kaže. Ili ne znate ni koje roditelji, ne znate ni ime, ne znate ništa. Ja se sećam, pošto smo mi tek krenuli
da kažem, u prvi razred, drugi smo tek načeli došli ovde sa najstarijom, ajde i vrtići i to. To su bile Viber grupe, to se znalo ko je ko, to se znalo, to se dogovaralo, to se sve bilo preko Viber grupe i znaš čije dete, čiji roditelj. Ovde se to ne zna i zaista se vodi računa da tu ne dolazi ni do kakvog mešanja, poznanstva i tako dalje. Sad ako vi naravno poznajete neko dete ili roditelji koji idu tu u školu, to je okej. Mislim, poznajete se, znate se, ali to je maksimalno što možete, po meni, da znate, eto. Jer oni zaista vode računa o toj privatnosti. Ja do skoro, znači ovde sam 7 godina i ajde mala su bila deca i nisu svi odmah krenuli u školu. Đurđe i Uroš su bili sa mnom u Vancouveru i sve dok nisu krenuli. I ovde smo došli, bila je taj COVID, pa nema škole, pa online, pa dođi ovde i da kažem, ajde posljednjih 4 godine da sam se onako malo više udubila u školu i o tome šta se sve dešava tamo. I meni su stalno silazili neki mailovi OPAC, piše OPAC. I to je u stvari za roditelje, konsultacije, fundraising, za dobrotvorno, sve i svašta nešto. I meni to nekako mnogo zvučalo formalno, da se tu sad, to je odbor, ne znam, za financije, za skupljanje, za ovo, za ono. I meni to baš onako delovalo, nemam ja tamo šta da radim. Onda kako sam počela da radim u školi, onda sam videla u stvari da to uopšte nije to što sam ja mislila. Nego da je to u stvari, oni imaju taj odbor, svaka škola je za sebe kao jedna mala firma i oni skupljaju pare vezano za školu. Da li toj školi su potrebne neke dodatne knjige ili im je potrebno, ne znam, dodatno, ne ono što im grad i budžet daje, što dobijaju, nego oni pokušavaju da skupe dodatno da bi bili što bolja škola i tako dalje. I to se sad prave razne te neke, na primjer, manifestacije. Sad dajem vam primjer. Pronađe se neko ko će da sponzoriše, da daje kokice, pa se onda deca skupljaju pare za kokice, pa onda one prodaju te kokice, te pare idu u budžet. Pa ne znam, ja sam bila na tom jednom sastanku i dala sam im predlog, pošto sam krenula od sebe, jer znam da dosta sam videla da roditelji dođu, sad deca dođu iz raznih zemalja i prosto ne znaju, deca budu bukvalno bez jakne kako treba, bez dobrih čizama i dođu kad je zima, baš zima i deca tako izlaze napolje. I onda smo napravili ideju, ja sam im predložila da na početku školske godine napravimo taj kao neki fundraising, da ljudi koji imaju, mislim deca im rastu, ne treba im te više garderoba, da donesu donaciju i onda da napravimo kao da neko dođe i sad je, na primjer, meni je potrebno kao, na primjer, za Uroša broj 10, a on nosi 8 i onda ja vidim neku dobru jaknu koja je uopšte onako super očuvana i ja platim koliko ja mislim da imam para i dam i te parice idu sve u školu. Tako da je to, na primjer, jedan od primjera, eto ja sam pošla od sebe, to sam im dala kao neki primjer, ali ima raznih, ne znam, prave, na primjer, kao movie night, pa se sala bude puna dece, oni prodaju tu neke čokoladice, kokice, sokove i onda se te pare, kao plati se nešto kao karta, $2-3, ne znam, i sve to ide u budžet školski i onda se, ne znam, svašta nešto pravi. Mislim, i radi i što škola da bude bolja. Eto. I to je sve uključeno i stalno kada uđete tu kolotečinu, po meni, nema treba da izađete iz nje, tako da za to treba isto naravno dosta vremena, ali generalno u školi, aj sad da se vratimo malo baš onako za školu, generalno u školi zaista vole kada ste uključeni i kada pitate za svoje dete, kada oni vide da se vi interesujete, kada vi samo dovedete, pošto je taj moment kada dođete, vi samo dovedete dete i pokupite dete. Neke komunikacije nema preterane, nije kao kod nas da stanemo pa popričamo, ne znam, sa učiteljem ili da možemo da ne znam, zakažemo pa da dođemo kad mi god hoćemo. Mislim, ne baš kad mi god hoćemo, ali
Ovde imaju samo određeni dani kada vi možete da zakažete da razgovarate sa učiteljem 1 na 1. Sem samo u nekim ekstremnim slučajima da se sad nešto desilo, pa onda kao vas zovu na razgovor, mislim, na primjer. Ovako, šta bi bilo interesantno? Ishrana u školi. Ishrana u školi u početku ja nisam znala, ali znaš, neko ti kaže, deca ti malo kažu pa ti ih pitaš, pošto oni ručaju u školi. Ovde je ručak, inače, u 12. Po meni, na Balkanu, ruče se oko 2, 3, 4. To je otprilike kao neki naš ručak kad se vratiš s posla, to je kao nešto. A ovde se ruče u 12. Tako da večera je već oko 6, to je već kasno otprilike. 5, 6 je u stvari kao večera i to je to. Nema ništa to kao nešto kasnije kao mi na Balkanu što volimo da zamezimo vruću pitu u 7, 8 uveče. Na primjer. Mislim, i tako da oni u školu nose baš kompletan ručak koji je na primjer, ne znam, špagete, ja mom Urošu spakujem čorbasto, supicu, tako da se to mora da se kupi, ti termosi, sve to da to lepo da se to ne prosipa, jer deca stvarno onako lepo i ručaju u 12 sati. I tako da neki roditelji samo tipa kao spakuju jednu kiflu i misle da je to sasvim dovoljno, jer ne pričam samo za nas ljude, pošto ja, kažem, radim u školi i onda vidim za ovih posljednjih 3 godine sam videla zaista dosta i svega i svačega. I onda dosta to ljudi, na primjer, ne zna. Nisam ni ja znala u početku. Ja sam im samo spakovala u početku, na primjer, neki mali sendvič, bonžitu, voće i kao mislila sam da je to sasvim dovoljno, neka dođu kući, ja ću da im dam da jedu. Ali u stvari nije i onda su deca počela da mi pričaju i onda sam ja počela da ih pitam i onda sam u stvari videla da to uopšte nije tako, da oni, i kao što sam posle i videla kad sam počela da radim u školi, da jednostavno oni jedu kompletan ručak. Ima raznih kuhinja, to kad je krene kako se zove njihov ručak, to kad si otvara njihove kutije sa hranom, to zamiriše cela soba. A u školi je jako bitno da deca da ne hrane, tipa da dele hranu, jer to je striktno zabranjeno zbog tih alergija. Ovdje ih ima dosta sa raznih strana sveta. Mislim, generalno da kažemo, bar u svakom odeljenju ima jedno dete koje je alergično na kikiriki, lešnik i da je alergično, na primjer, na morske plodove. Sad tu ima nekih, naravno, slučajeva desi se neko alergičan na jaja, na mleko ili na nešto. I onda tu je jako, treba da se vodi računa, zato smo mi tamo. Da vodimo računa da oni tu jedu, da ne skaču po stolicama, plafonu, da pravi neki haos, nego da prosto jedu, da nauče da obriše za sobom i tako dalje. Tako da, eto, na primjer, to je onako interesantno. Sad Manitoba je pre jedno 1,5 do 2 dana, ajde da kažem da je, ja mislim da je ovo druga školska godina, da su uveli da sama vlada, da kažemo, provincija Manitoba daje svakoj školi zdrave užine, ali sad sve zavisi kako oni to dobiju, šta naruče ili ne razumijem se baš najbolja, ali sad da kažemo, na primjer, ja vidim da neko dete za vreme ručka nema dovoljno ili je pojelo i još je gladno, onda mi zovemo ili se skupe i onda idu u taj kao food lab zovu, gde se skladiši ta hrana, na primjer da li ima banana, da li ima možda te male šargarepice, ne znam, nekad imaju supu da im ugreju, ali to je ona supa iz konzerve. Ali u svakom slučaju deca ne mogu da budu gladne i bude besplatno od škole, to je nešto što je, eto kažem da je to novo ovde. I neke škole imaju hot lunch besplatan. To je, na primjer, ja mislim svakog petka, na primjer, u ovoj školi da ja radim, napravili su im, na primjer, te vruće makarone sa sirom, mac and cheese. Ovde su te kao KD, u Americi su mac and cheese. I onda su deca onog tipa u male čašice im oni samo sipaju i to je mali obrok. Tako da je to, na primjer, od strane Manitobe, provincije. Postoji i hot lunch, to je da mi roditelji naručimo, taj dan nam se ne kuva i znamo i to se naručuje otprilike
10 dana, 2 nedelje napred, ne znam, izađu, izaberu da će to da bude pizza ili će da bude taj neki Subway ili će da bude ne znam šta, neki restoran i onda mi to platimo, to je nešto jeftinije nego što bi trebalo da bude da odete sad stvarno. Tipa, ne znam, jedno parče pizza može da bude tipa $2,5. Nekad to uzmem, nekad ne uzmem, ali nije loše. Eto, i to je kao neki procenat mali isto ide u budžet škole za skupljanje i tako dalje. Naprimjer, eto, to je to što se tiče tog ručka. Meni je bilo interesantno prvi razred. Oni su njih učili pesmice Stranger Danger, znači da se ne razgovara sa stranom osobom i tako dalje, tipa, to mi je baš bilo interesantno. Sad u Vancouveru, to sam samo dala jedan mali primjer, ali ovako, u Vancouveru postoji, sad ću ja opet da kažem, nisam zaboravila srpski, prosto ne znam kako da to prevedem. Drill. Znači, radi se vežba. Eto ga, prevela sam. Vežba za zemljotres. Ili vežba za požar. Vežba za tornado. Vežba ako neko provali u školu. Tako da, to je na primjer, ovdje nema vežba za zemljotres, jer nema taktonskih ploča, ali ima za tornado. Dok u Vancouveru imate earthquake drill, znači šta treba da se radi i oni to imaju nekoliko puta godišnje i oni obaveštavaju roditelje da roditelji znaju da će to da se desi. Tako da možda neka deca budu i uplašena, da prosto mi možemo u kući da pripremimo dete. Sad, pošto sam rekla mi kod kući da pripremimo dete. Školovanje ovdje po meni je nekako mnogo lagano, prilagodljivo, nema tu kao kod nas bubanja, da se to nešto uči, više je da to oni kroz neku igru zavole i nauče nešto. U nekim, prošla sam nekoliko tih učionica, da kažemo i učitelji i tako dalje, i razreda i to. I svaka učionica, ja mislim, svoj svet za sebe. Pošto ovdje učitelji imaju samo pravo da biraju iz kojih knjiga će da uče decu. Mislim, naravno da tu ima neki program po nivou, ali oni biraju sami koje knjige i odakle će i kako će da uče decu. Svaka učionica uglavnom ovdje ima ili akvarijum, ili neku životinju, da li je sad to kako se zove, prase, ili je, na primjer, neka iguana, ili je nešto, ili su neke biljke u pitanju, tako da svaka učionica ima nešto, da deca to kao vode računa o tome. Ispred svake škole ima mali kabinet besplatne biblioteke. To je ono što je meni, na primjer, interesantno. Da možete da ostavite neke knjige koje vama više ne trebaju i da uzmete druge. Možete čak i da uzmete knjige i da ne stavite neku knjigu za uzvrat. Tako da to je ono što je baš super, gde možete da se snađete za knjige. Oni njih ovdje vode jednom godišnje u biblioteku da bi deca koje su nova pristigli i tako dalje, otvorili bi im tu člansku kartu i da bi ih mogli da ih postaknu da idu i da iznajmljuju knjige češće i van škole. Što se tiče tih nekih izleta, oni ih zaista ih vode, bar ovde, i po muzejima, farmama, zoološkim vrtovima i tako dalje. Šta bih mogla da napomenem, na primjer, za starije razrede? Za starije razrede bih mogla da kažem da kada napune 12 godina, to je sada, ja mislim, 7. razred. U toj godini kad treba da napune 12, kad su napunili 12, škola im nudi da završe preko njih kurs koji se zove babysitting kurs, znači da mogu da čuvaju drugu decu. To ću malo da kažem sada ovdje, znači da deca mogu da rade babysitting sa 12 godina. I to je do neke 14. godine, znači ti 2 godine deca mogu da rade takav posao, da budu plaćene. Sad,
morate da poznate nekoga, morate da imate i sigurnost u vaše dete isto, da može da čuva neko drugo dete, ali to postoji. Ja sam to uradila sa prvom i drugom ćerkom, uradit ću to i sa trećom, to je bilo nekih, sad ne mogu da setim, mislim da je nekih 60 ili $50. To je jednodnevni kurs gde oni uče taj CPR kad treba da se zove 911, kad je neki problem da treba da se pozove, ne znam, odrasla osoba ili za požar ili bilo šta. Znači, oni tu moraju da znaju apsolutno sve i onda dobiju tu licencu, malu kao karticu, da oni mogu to da rade. Ali zašto je to dobro? Da kad imate, na primjer, starije dete koje ima 12 i imate, na primjer, još jedno dete od 7, pa onda to starije dete može da čuva kod kuće, to mlađe, a vi da idete na posao bezbrižno. Na primjer, to je ono što je kao super, jer ovdje deca ne mogu da ostanu sama. Neki kažu 10, 11, 12. U 12 bi trebalo da bude neko pravilo, jer imaju neki kursevi sa 10 i 11 godina, isto su tako nešto nekih između 30 i $60 da koštaju da dete može da završi kurs koji se zove Home Alone, da budu sami kući, ali ne mogu da budu duže od 2-3 sata i da imaju kao from school to home, znači mogu da idu od kuće do jure se veverice. Da mogu da idu od kuće do škole i od škole do kuće kao sami, tako da i za to završavaju kurs. Ali to se ima preko škole i možete sami to da završite. Ali možda bi bilo dobro da vam ja napravim još jedan video o tome kako to sve funkcioniše. Ali ovako, što se škole tiče, na primjer, te neke školske proslavi i aktivnosti. Ako dete slavi rođendan, vi morate da pokupujete sve što je u prodavnici i da ima nalepnicu da nema alergena, da je to sigurno. I naravno to morate da date za svako dete i ne znam šta. I ne daju to nekad deci u toku školskog dana, nego spakuju detetu čak to u ranac i onda ako roditelj to odobri da može da to da jede ili ne. Tako da to čak ni nemaju da jedu, da kažemo kada otpevaju pesmicu, onda svako dobije tu neku kesicu, na primjer što se spakovali i dete to stavlja u torbu, donosi kući. Tako da ne mogu čak ni da jedu u školi. Ali što se tiče, na primjer, tih nekih Halloween ili nekih tih stvari koje generalno, ja mislim, mi nismo odavde, vi možete da kažete taj dan da vam je dete prehlađeno ili da iz verskih razloga ne želite dete da ide u školu. Tako da jako ovde poštuju veru i ovde bilo koje da ste veroispovesti, oni će da poštuju to. Imao je momena da čak kada je muslimanski post tih mjesec dana, ako se ja ne varam, ja se izvinjam ako sam pogrešila, da deca koja poste, njih posebno odvajaju u biblioteku ili u neku drugu prostoriju gdje oni prosto sede i nisu sami. Druže se, pričaju, ali prosto ne gledaju kako drugo deca jedu. Onda su ovdje promenili da se ne zove više Christmas koncert, nego se zove Winter koncert. Znači nije više kao božićni koncert pred kraj kao pred Novu godinu za decu i kao priredba, nego ga zovu zimski koncert, da ne bi uvredili druge veroispovesti. Tako da tu vode računa, ali tu možemo jako mi dobro to da iskoristimo i da kažemo iz verskih razloga mi to ne podržavamo. I, mislim, ne podržavamo, nego prosto mi iz verskih razloga to ne možemo da tome da prisustvujemo i to je to. I oni nema tu šta da se bune. Eto, dala sam jedan moj mali trik. Tako da ja mislim da nisam ništa preskočila. U principu, ovo je bilo onako, eto, vama informativno da vidite kako to ovdje izgleda. Ili za nekog ko dolazi, eto, možda čak
iz neke te mog nekog tog ugla kao roditelje, mama 4 dece. Napravit ću vam još jedan video naravno i za srednju školu koja je potpuno drugačija priča od ove. Tako da eto, možda sam tu ja preskočila dosta, ali pitajte me u komentarima naravno. Nemojte da zaboravite da kliknete zvonce i da lajkujete i komentarišete ovaj video. Nama će da znači, a vama, eto, jedino samo ako nemate upalu mišića. Eto, ćao.